Možda ne možete da prošetate buđu, ali možete da prošetate buđa majicu! Trka su primio stočkom i naručite naču majicu ikad, buđa majice, crvene ili žute, odmah! Pozdrav, ja su primioši u novi Brawl Stars video, nova Brawl Stars majica, klikite link, naručite odmah, svetli u mraku, samo hiljadarku, a mi danas igramo gospodina Marijačija, Poka, legendarnog Poka legendu, imamo novi Star Power za njega, Shrieking Echo, Pokov super sada, udara neprijatelje i pravim 800 džemidža. Dobrodošao Pokov Star Poweru, ajmo da zaigramo nešto, daj da ga zasviramo, zatamburamo malo, daj da vidimo kako sve to funkcioniše, kako sve to ide, šta će se desi, šta će se dogodi. Ajmo, ajmo jako, ajmo ludo. Čekaj, čekaj, šta se dešava sad, op, op, evo ga gospodin Pokov, dobro, može. Idemo okolo, naokolo. Prvo ćemo skupiti ovih, a on je tamo mrtav, nije AFK, 1, 2, 3. A sad se vratio, jel da čim sam mu ja prišao, odmah se vratio. Smrad. Idemo pokupiti ovamo i onda idemo malo na robota pa će tamburamo tamo. U, ovo umire, gotovo je. Bravo. Što sam ja ušao sad u robota, ne znam. Ali odvršću ga vamo na ovu stranu. Dobro, nije me pregazio. On ima... Koliko još, 9 sekundi, mu ne možemo ništa. Dobro, hoćeš pucaš na mene, hoćeš naravno. Na koga ćeš u... 4 sekunde, sad idemo. Drž ga. Drži robota zlog. Ja treba da ga... Treba ću ga udaran 300 godina da bi bio prvi, jer ovaj pravi najmanji damage od svih brolera. Sad ću ga vući vamo i on će ovdje tamo i ja pokupim ovo ovdje, sakrijem se malo vamo iza. To je super plan. Tako, tako, malo pomalo. Da, uhuhu, ovo je odlično, ovo je odlično. Gdje ćeš? Gdje si pošao? Gdje si pošao po moje star power upove? Dobro, pazi šta sam power upao, pokupio, pravi mu 2000 damage-a. Show, show. On će me zgazi, a? Dobro, rank 1, okej. Ona ima 16! Sad će me ubiju stopom. Mi se healujem, healujem se. Ne! A što si teo da me ubiješ? Što? Koja je to zadovoljstvo ja da se ubijem? Koja? Šta dobijaš time? Šta si dobio? Crko da bogda, pederčino. Crko da bogda. Sviro ti ovaj marijači na sahrani, znači. Ne mogu da verujem. Kaka slepac. Šta si dobio? Više ovog udaram, ko da ga milujem. Ko da ga milujem, bukvalno. Kad će dođi da mi izubije. Naravno, izubio me, ko govno. Isutirao me. I sad ću se stvoriti na onom 15. kraju od robota, a on će samo da umre i to je to. Jel' tako jest? Eto. I na kraju četvrti. Šta ti je sreća, druže? Nije sreća, para puna vreća. Mi ti je sreća, marijači što svira neprijateljivno sarani. Šta možda zaigramo? Ovo novo, Jam Grab, Siege, ajde je Siege probam, ajde, nismo igrali Siege 200 godinica. Što mi je lepa frizura ovako kad sam imam kono stranu, baš sam nekako. To je to, ajmo marijači, zasvirajte mi. Idi vamo neke kutije, this side up, fragile, Brawl Stars logo. Ko na majici. Zdravo, zbogom. Dva si šrafa ostavio meni, a i ovu da pošaljemo kući, zbogom, ja ću uzeti taj šraf. Nahilili smo našeg prijatelja, brata, ne, ovaj će me ubiti kao posao. Bravo, nisu me ubili, još se si sakrio iza zida vamo. A ja ona misli da je preživela, viš, ali nisi. Dobro, ipak možda jesi. Ovaj me traži vamo bombama, ali će naći patku moju. Ovi će vidjeti što tražno me pucaju, ali nećete me pucati naći. Sad idemo, ulećemo. Paf, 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 paf. Bravo, bravo robote, idemo. Idemo jako, to je to robote, bravo, bravo. Će ona prići štete neke. Uuu, za malo su me ubili, za malo su me ubili. Brzo, ovaj. Uuu, ovo sam odlično uradio, jer sam živ. Samo da ogne pogode kretena. Dobro, ovo je odlično, mogu da ga nakilujem, a evo. Zdravo, gde si ti pošao? Kud? Kud? Zapucalo, mislim se pomero, jao, aj nema veze. Ja sam umro da bi oni pobedili, ma to je to, sljedeći robot, kraj. Ove sam usro niči od batina, usro, išamaro, razvalio. Hoćete probati nešto, neće, oni su svesni da su izgubili. Svesni da su ga poduvali. Malo će se nahilujemo, ne znam da može hilujemo robota. To je to, robot počistio, počistio, razvalio. Star player, gostan su prvi nextu, vidjet će ovo biti moj sljedeći brawler na 500 trofeja. Mislim da njega imam najveće šanse da igram, s ostalima igram ne, do ti bog.
s ovim igram skroz solidno. Jedan pro bol, ajde da ga zarolamo malo, da bacamo lopticu, ovo ono, ajmo, ajmo, ajmo što da ne. Eh, što da ne. Daj malo da zarolamo tu lopticu, a? Evo ga. Poko iz loko. Pađi, pa, pa, pa. To, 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 idemo, nosimo. Malo tamo, malo vamo. I jao, nije ispao lopta za šut, ne mogu da verujem. Jao, koje sranje. Milisekund sam zakasnio. Milisekund. Će probati, ovdje daju go. Au, Roza ima puno helta, može se probuče. Čekajmo da istekne ovo. A, ubiše me! Ubiše me, govna! Bravo, bravo! Samo što ovaj neće ubiti. Hoće, bravo. Ajde, branimo, idemo. To, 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 to. To, odlično, ovo je super za sad. Bravo. Ubili smo Rozaliju, tako je. Sad se, oni su tamo da se peglaju, ja nosim loptu. I... NE! Ko će koga? Ko će koga? Ja ću tebe, siljačino. Jel nosi loptu, ne nosi? Sad je nosi. Tako, vrati se po loptu, debilkinjo. Sad ih ubite. Pobite ih. Ovo se vrati, evo sad će da je gol. 100% da je gol. Kako glup gol, majko mila. Ne znam ljudi da brane. Ljubi što mene pucaju. Evo malo da sam healam, izvolite. Ajmo sad. Bravo, bravo, pada. Bravo. Ne! Ne, uzmi loptu, baci ja! Evo ga go. Go, ko kuća. Čak nas i sprda, viš? Sprda na sliku. Vlado nije dao. Kako je glup. Realno ispao jako glup. Platit će zbog ovoga, 100%. Sad moramo dati go, znači moramo. Moramo. Evo ti lopta. Šutaj. To! To! Go, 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 go! Bravo, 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 legendo. Bravo, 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 pada i on. Pada, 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 pada. Ne, ne, ne! Dobre, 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 dobre. Ne! Ubiši me! Kugovno posljednje, ne mogu da verujem. Ja, fuck, ova dobro gađa majku i njenu. Moram da ih nakilujem, moram da ih na to su moji prijatelji i braća. To, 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 to. To, to, idemo, idemo prijatelju, bravo, bravo, bravo. Ne, ne, neće me ubije. O, ubit će me ko govno. Fuck. Ode! Ode! Ili umro, jeste? Dobro. Dobro. Dobro, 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 vodim loptu. Idemo, ja, ti idi sa paralelno sa mnom pa ću ti dodam. To, to, tvoje, tvoje, pucaj, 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 ja, kako si to pucao, ko kreten? Ne mogu da verujem kako je pucao. Ne mogu da verujem. Ne mogu da verujem da je pucao tako glupo, a jao. Jao, kako je loše pucao, majko mili, imao čist go pred sobom. Molim te, samo da dođem na prostor za pucanje i daću ga. Bravo. Sad će ovaj da ga da. Neće, dodaj, dodaj prijatelju, ne, ti možda šutaš. Dodaj. Evo ga, evo ga! U posljednjoj sekundi! U posljednjoj sekundi, majko mila, šta smo uradili? Au! Aj, joj, majko mila. Posljednja sekunda. Posljednja sekunda. Ju, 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 šta uradišmo? Šta uradišmo? Kakav gol? Ovo nikad nije viđeno. Ovo nikad nije viđeno. Znači, onakav preokret. Sve zato što se onaj lik kurčio, nije teo da pobedi, mi postavamo im. Kakva karma? Kakva kazna? Znači, ovo je najjača bro ball partija ikad, znači ova partija treba da uđe u anale. Znači, ja ne mogu da verujem šta se desilo, prosto ne mogu da verujem. Šta smo uradili? Haos. Haos. Strašno, evo ga jedan jam grab za kraj. Ili možda nije kraj, vidjet ćemo. Kakva partija, bože moj, strašno šta se dešava. Aj, ovo na brzinu dobijemo, a? Možemo ovo dobijemo na brzinu. Pokupi te gemove, lepo ih ponesi nazad. A šta radi ovaj treći, znači, izgubio se. Eto, sve su nas poubijali. Biće ovo brzi jam, gre brzo ćemo da izgubimo i to je to.
A me, bije lik, uništi me. Da rade ovo nešto od dvojice, ću ubit nekog. Mislim da je ovo partija koju nećemo ubit nikog. Mislim su jengem, a? Ne mogu, brate, guraju me negde, stalno, ne mogu da pucam. Ne mogu ni da pucam, legit. Ovo će da umre u ovoj vatri, pa nemoj ići pravo sredinom, majmure. Ti si mekan, treba da ideš iza. To, sad će da umre. Sad će da umre, smrda. Evo malo što sam healovati, evo. Ne mogu ubiti, previše se krije. Viš kako se on dobro krije? Ovo sam ubio, dobro je. Mogu i ovdje. Mogu, bravo! To je to! A imam 9, fuck. Valjda ovaj neće da umre, kreten. Neće, izlaći preživeti. Bežmo, prijatelju. Bežmo, druže. Beži, nemoj da pucaš, kretenu. Vidi, on hoće samo se puca, brad. E, sad će da umre, naravno. A ga ja healujem! Nećeš da umreš dok ja healujem! Nećeš da umreš dok sam ja marijači! Jao, ponovo. Ponovo smo preokrenuli. Show. Show. Kidam. Kidanje. Dobra igra mog marijači. Njega dižem na 500, znači 1 kroz 1. I to će odmah biti kraj igre. To je to, ljudi. Hvala vam puno, najjači ste. Naručite najjaču majicu. Bro Star majicu. Vidimo se uskoro u sljedećem klipu. Hvala vam puno, ljudi. Do sljedećeg viđenja. Ćao, čao. Zdravo, zdravo. Živ, zdrav bio. Dobro se ranio. I marijači ti svirao, ali ne na sahrani. Vidimo se uskoro. Budite dobri. Ćao. Subscribe se na kanal. Možda ne možete da prošetate buđu, ali možete da prošetate buđa majicu! Trka su primio s točkom i naručite najjaču majicu ikad, buđa majice, crvene ili žute, odmah!